živim s teškom mukom. Prava ljubav prašta. Ne znam. Na koju to ljubav mislite? Na materinsku. Marija, uklonite i drugi pribor. Aluzija na moje godine je neumesna, gospodine. A i vaša pozna mladost je na izmaku. Moja pozna mladost i vaša rana starost, dve su različite kategorije. Pozna ili rana, ta vaša mladost je retko upotrebljiva. Umoran sam, gospođo. Sam stalno umoran. Meni je potrebna stimulacija, meni je potrebna senzacija, provokacija. Molim vas da spakujete svoje stvari. Nemojte biti tako histerični. Ja nameravam da koristim otkazni rok. Otkazni rok je za ljude koji rade, a vi ste neradni, gospodine, i to par excellence. Vi ste napravili rupu na kauču, pa vi ste slučaj za sociologi. U 40. godini biti ponovo na početku. Bolje na početku nego na kraju. Marija, ispratite gospodina.